Dobro veče svima. Zahvalio bih vam se što ste se odazvali našem pozivu. Hvala i gospodinu Svetozaru Savkoviću, hvala i gospođi Mirini Štefanicki Antonić, književnom kritičaru, gospodinu Raletu Miševiću, uredniku i izdavaču. Posebno nam je drago što ćemo večeras imati priliku da promovišemo u Kulturnom centru Novog Sada zbirku pesama Kovačica Reka. Hvala bi se i Kulturnom centru Novog Sada koji nam je omogućio da održimo večerašnju promociju. Kao što red nalaže, sada bih pročitao kratku biografiju gospodina Svetozara Savkovića. Svetozar Savković je rođen 1955. godine u Kremni kod Banjalučkog Prnjavora, u kojem završava srednju školu. U Novom Sadu završava studije tehnike, javljiva poeziju i prozu u većem delu časopisa za književnost i umetnost na prostoru Jugoslavije. Do sada je objavljena knjige poezije Grupa autora, Topli deo neba, potom zbirka pesama Da se živi, da se traje, Šumske sestre, prevedene na ruski jezik 2015. godine, Putem do zvezda, Rastojanja ili Disharmonija opakog, Srpska knjiga Ruma, knjiga priča, Neobične priče, Bistrica Novi Sad iz 2009. godine i Nezgodna deca iz 2015. godine. Svetozare, hvala. Hvala, pozdravljam uvaženu publiku. Zahvaljujem takođe ovom kulturnom centru koji je omogućio posle dužeg vremena da eto i ja izađem sa ovom knjigom u promotivni smisao, što bih rekao. Ja bih večeras želeo da to bude onako primjereno opuštena atmosfera, da ne budemo nešto akademski, već da bude veče u pravom smislu veče poezije. Ne znam, ovaj najmlađi gost, da li me čuje? Čuje, verovatno, dobro. Tako da ću ja krenuti sa nekom, sa jednim blokom svojih pesama, potom će Rale Mišavić nešto kazati, pa ću ja opet govoriti pesme i gospođa Mirjana Štefanicki-Antonić. Evo, krenut ću sa ovom prvom pesmom, kao što ona sama po sebi ode i nalaže, da kažem. Neke stvari neću da ti pričam, jer ti ne znaš kako one stoje. Neke stvari neću da ti kažem, od uvek su bile samo moje. Zato neka u meni postoje, zasigurno i ti imaš nešto da ja ne znam što je samo tvoje. Hvala. I sada bi išao, imaju tu dve pesme posvećene bukvalno ovoj kovačici, kovačica svoje ćudi i kovačica. Ajde, ja ću pročitati i kazati jednu ovu pjesmu. Kovačica. Šta to ima kovačica u zubima? Stenu, kamen što kotrlja, zub vremena što je dubi, trag vekova, prošlost zbilju, svoje ljude i daljinu, ili jutarnju slanu rosu, celodnevnu mahovinu. Zasek brda, prošle ljude, sve živote, bajku, pustu, čistu snagu koja nosi u daljinu. Tu strvinu od planine Ljubić, sunce iznad gore, vodotokom raspojasnim i ječanje ko bol glasni. Opominješ neumitno u življenju šta je bitno, šta se menja nepobitno po davnošnjem sudnjem toku kroz prirodno čistilište. Nekad ljudska naselbina pored tebe nije više, kovačice, teci, teci, slivaj ste većoj reci, kad nabujaš sa ljubića, gora si od ljutog pića, kovačice, bistri sama, u koritu tvom je tama, neumorno goni, nosi, u vremenu što donosi, otpad crni i plastiku, ti vrduljaj, kovačice, i zadrži svoju brazdu, da buduće sretneš lice uz pozdrave kovačice. Hvala. Hvala lepo. Ima tu jedna šaljiva kratka pesma, možda je dobro radi dana i mladih devojaka ovih. Kćeri. Kćeri, draga, javna reč je javna reč. Pazi na sceni kako ćeš.
šta reći i kako ćeš izgledati. Kada se ugase kamere, kojih? Šišo. Znaj, ja sam dosta trpela, nisam imala prilike ni šanse. Gradi sebi karijeru. I još ću jednu kazati, molim mesta, ovo se baš suštinski odnosi na poeziju i večerašnje veče da bude opušteno. Molim vas, dozvolite malo mesta za prolaz. Izvolite, priđite slobodno, evo već su krenuli, samo uđite, dobro nam došli. Ništa još nije zauzeto, sve je u slobodnom prostoru i treba, neka je razigrano, samo izvolite. Možete prisustovati slobodno. Kažite sve što imate, svojim jezikom, obično ljudski, koristeći reči koje će nas podstaći, utešiti ili osokoliti za neku ljubav. Samo izvolite, ima još mesta za poeziju. Šta ste se sabili? Raširite se po prostoru. Skoro pa svi počinju pisati poeziju, nevidljivo, a u pokretu, mobilno. Šaljući je elektronski u vidu poruke, samo izvolite, da li se dovoljno čujemo? Uz reči izazvane hukom i dušom pesnika, smestite se, tu uvek ima mesta ako ste za poeziju. To bi bio taj prvi ciklus. Sada Rale može nekoliko rečenica da kaže. Dobro večer svima. Kako želi. Dobro večer svima i dobrodošli na promociju knjige Svetozara Savkovića Kovačica reka. Kovačica reka je Savkovićeva pesnička knjiga koja u sebi obuhvata više rukavaca pesničkog postupka pisanja na način kako je Savković već nama poznat i kako je poznat u širem smislu u krugovima, pesničkim krugovima kroz Srbiju i Republiku Srpsku, bar mogu reći, naravno Crnu Goru i sve to što podrazumeva čitanje na srpskom govornom jeziku. Dakle, Savković ovom knjigom nudi više opsega posmatranja poezije, jer je pesnik koji zavrednjuje pažnju, a verujem da će najverniji pratilac ove večeri biti Kruna, njegova unuka, koja je sportašica, u svom vrtiću je, i čestitamo joj, bila prvakinja u krosu, je li tako, Kruna? Eto, posrećilo se Savkovićima da budu slikari, pesnici, sportisti, što je dobro. Govoriti o Savkoviću je jednostavno meni, s obzirom da ga znam dugo, ali nikada baš tako nije jednostavno, samim tim da ljude koje znaš uvek si u strahu da nešto ne kaže što je trebalo reći i da osvetliš, kako je govorio u ovom domu davnih godina Petko Vojnić Purčar, da osvetliš knjigu sa više strana i iz više uglova i više smislova. Baš sam to napomenuo Savkoviću dolazeći u Kulturni centar. U Kulturnom centru nisam bio dugo, mada smo tu davne godine, Ranko Babić, ja, pokojni Vlada Stanić, vodili knjižani klub UR, udružni rad, kad se poklanjalo knjizi, zaista vredna pažnja. Nažalost, knjiga više i ne postoji. Savković i o tome govori o digitalnom smislu knjige, o knjizi u svakom smislu čitalačkom, o poeziji kao prostornom mileu, kao prostornom mediju koji je praktično isteran iz prostora. Ovde ja uvek to govorim i već mi nije baš ugodno ovde u ovoj zemlji niko ne poklanja visokoj kulturi, ama ić pažnju, časopisima, ja sam sledbenik i privrženik
pisaca koji se okupljaju oko društva književnika, tu je i gospođa Štefanicki i Savković i Nada i mnogi, Boško Jovančević i tako dalje i tako bliže. Da ne nabrajam, već vidim, otkrivam nove face. Ćala sam, Maše, gospođa književnica. Naravno da Saković pesmama o Kovačici, Zavičajnoj reci, otkriva svoju suštinu poetskog kazivanja, a to je zapravo kazivanje iz ugla zavičaja, iz vizure pesnika koji progovara o temama koje je zadržao iz mladih detinjih dana. Imao sam tu sreću da intenzivno se sa Savićem družim dugi niz godina, a imao sam tu sreću da obiđem Kovačicu reku gore negde ispod same planine i te neke razvaline kuća kojih više nema. I polazište njegovog pesničkog teksta je uvek od neke mogućnosti i nekoga što se desilo. Ovde se desilo da su postojele kuće u toj naseobini, kako se zove, oprosti? Kremna. Kremna. U Kremni postoje kuće, postoje ti neki stubovi, grede, koje Kovačica reka kad nabuja, naravno, ona dolazi iz planina i ona nije uvek istog toka, ali je pitka. I mi smo pili vodu sa Kovačice reke koja pleni nekom svojom čistotom. Hoću da kažem da te pesme o Kovačici, to su pesme ne samo zavičajnog proskripta i zavičajne tematike, nego su pesme i detinjstva i prolaznosti života. I Saković uvek u tom nekom raskolu između onog što je minulo i onog što je sada, između limana urbanog života, gavranova koji proleću limanima, a isto tako i između končeta koga je jako, koga drugi sada jašu, verovatno sada misli o konju koji, kako je Jesenjin razmišljao o železnici koju ne može da stigne ni jedan ždrebac, jer je ona prebrza, e tako oni imaju tu pesmu o končetu, konjiću. I nadalje, dakle, digitalna ta poezija i uopšte pisanje o poeziji i pisanje o tehnologiji i pisanja i življenja, naravno preokupacija Savkovića kao jednog visprenog pesnika koji ima iskustvo, hvala Bogu, dugo. On je u književnosti više od 3 decenije, piše poeziju, prozu. O ovoj knjizi se može zaista govoriti duže. Šta reći još da bude baš primereno Kovačici reci. Dakle, on ima teme iz prirode, o zimi, o lepo cvetu, cvetanju lipa i tako dalje i tako dalje. Ne želim da one spokoji moju uvaženu koleginicu, uglednu pesnikinju Mirjanu Štefanicki Antonić, koja istrajava isto tako dugi niz godina, ne znam nikoliko. Sve u svemu, zahvalno je govoriti o Savkoviću, pesniku prozaistije, zahvalno time što ova knjiga zavrednjuje više pažnje i više smisla, ili čak smislova iz tematsko-motivskog opusa, jer je Savković pesnik stvarno koji ne piše o jednoj pesmi, nego on prožima pesmu kroz pesmu i temu kroz temu, motiv kroz motiv, i naravno to je vrlina knjige. Naravno da sam ja s druge strane čovek koji svaku knjigu koju ja iščitam i objavim, čak i koju i ne čitam, koju me mole drugi ljudi kojima verujem da objave, a dešavalo se, nedavno jedna rada, vaspitačica objavila knjigu kod Moraveka,
a molili su me da napišem recenziju i poslali su mi neke tekstove, tako da sam i to uvažio. Dakle, želim da u svakom slučaju pomognem najviše mladom piscu, naravno Savkoviću nema pomoći, on je zaglibio u duboke vode književne, a o tome su govorile pesme koje je on čitao, Mesta poeziji, Kovačica reka, u Bećkovićevom stilu je proštenu pesmu sebi i drugima i tako dalje i tako dalje. Hvala. E sad ću ja iz ovoga drugog ciklusa kazati opet nekoliko pesama. Drugi ciklus, kuda ide ovaj svet i šta čine ljudi. Takav je naslov drugog ciklusa. Evo kazat ću pesmu, ajde da preskočim ovo konče, kada dobijete knjigu, onda ćete, kad se sretnete sa knjigom, imat ćete mogućnost i konče to koje na neki način satirično, onako, ironična poruka. Za budućnost. Odvajao sam reči, razdeljivao hleb, ispraćao decu u svet, gledao tamu i svetlost moleći nebo, tražio kišu da zrno žita proklija. Trčao da porastem, voleo iskreno, čisto, ljude i ptice podjednako. Uporno odlazio dalje, ustajao na svome, sanjao u sutrašnici, ljubio decu i spavao s klupčan, zajedno u malom krevetu. U zoru jutra u preten. Ima još jedan dom. Poskakivao veselo, dozivajući sunce i dan, da nas zemaljske blagobožno donese u veselju i sreći. Danas zastrt senkovitim treperenjem nejasnih lampiona, zagušen mukom i hukom, bipolarnom kosmičkom slutnjom, na klatnu sudbine dremam, gde su mi jezik i zemlja, sigurnu predstavu o svetu nemam, molitvu Bogu istinsku spremam, zanesen čovek već zbunjen i pospan, na klatnu se bezglavo njiše, budućnost sanja uz virtualno uzdiše i još pomalo diše. Hvala. Ovo je, ajde kad pročitam, shvatit će se o čemu sam. Taj poslednji stih govori sve. Je li smešten u čipu u softveru što hoda bez traga? Je li to potera dobra ili se izmililo iz zla? Čio da što se premešta sa ubodima, šta li je? Možda sprava bez snova, klackalica ili okidač ispaljene nesreće. Možda su bića bez snova ili ne bića. Završetak jednog vremena, nesarecivog duha nove ćelije. I dolazeće nano čestice iz tame, migrant ko upitnik. Hvala. I ovo je baš zavičajna pjesma, jer se svaka pjesma događa na neki način. Ili pjesniku, ili u stvarnosti pa pjesnik preinačuje. Mravlja sudbina. Već sam bio u zamahu sjekirom nad cepanicom drveta kad primetih mrava. Kako se kreće baš tamo gde sam naumio sečivom. Pokušavao sam za delić, za dužinu mravljeg života, pomeriti pravac sečiva. Ne znam šta se dogodilo, dugo sam tražio mravlju u glavu ili deo trupa. Ništa ne nađo. Ostavi sikiru, potišten, i odo zapisati događaj u pesmu koja mi podupire savest. Nije preživio. Nisam siguran.
Ovo bi čovek mra. Ni mrava ne zgadi. Da. Ni mrava ne zgadi Sakoviću. Ajmir. I još ovu pesmu ću kazati, to je već pripada drugom ciklusu, pa će onda Mirjana, uz prirodu života. Uz prirodu života ciklus. O godovima. Godovi, kao što znamo, reč ključna, mogu biti godovi drveta, mogu biti godovi iz stare reči, godovi kao verski praznici i tako. A može i nešto drugo biti, u pesničkom smislu. O godovima. Odjahali su svoje, ispupili u nepovrat, u slednom zamahu, promisao izmakla, tupom i prokazanom dvonožniku izraslom. Preskočit će se krug u neredovan početak, gde pada sudbina njegova. Zastajkivali su redovno u nagoveštaju preneraženi, uveseljavanjem iznemoglih, napukli i obeleženi ko pupak nakajvani. Ćute zaliveni usilnim i nevešto pretvoreni zrenjem opovrgnuti. Iz nadnesene nutrine u dubinu upućeni na reci sveta, this is the priest for you, ovo je poklon za tebe. Please, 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 molim, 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 bezmerno, bezmerno, besmerno, besmerno pomereni. A zemlja, gde je zemlja naših predaka po godovima, u bodovima, odjahali su, odmahali su svojim zamahom u godovima. Hvala. Sad bi zamolio Mirjanu da li će kazati slobodno ovako ili će deo recenzije, kako već njoj povolji i shodno nađe. Dobro večer, draga publiko, poštovani gosti, Svetozare, čestitam izdavanje knjige Kovačica reka i čestitam što promociju svoje knjige imaš u ovako jednoj poznatoj ustanovi, cenjenoj u kulturnom centru. Čestitam izdavaču i uredniku Raletu Nišaviću, vlasniku izdavačke kuće Bistrica, koja je objavila preko 1100 naslova i bliži se trećoj deceniji postojanja. Hvala puno. Ja sam moju recenziju u knjizi, recenzent je bio Rale Nišavić, profesor dr. Nikola Strajnić, koji večeras nije mogao da dođe, i ja. Objavila sam moju recenziju u knjizi književnih kritika koja se zove Blagoslov reči 2, pa ću ja pročitati šta sam ja napisala svojevremeno o knjizi Kovačica reka. Naslov svojoj recenziji sam dala pesnika Vreme ne štedi. Svetozar Savković, Kovačica reka, Bistrica, Novi Sad, 2017. Svetozar Savković je rođen 1955. godine u Prnjavoru kod Banja Luke, Republika Srpska. Prevashodno poeta, potom kao prirodni sled i prozni pisac, piše kratke pripovetke, knjiga Nezgodna deca, koja je objavljena 2015. godine, takođe u izdavačkoj kući Bistrica. Svetozar je književni prikazivač i predstavljač u svojstvu recenzenta. Nakon pet knjiga poezije, koje su došle do očiju i ruku zaljubljenika u poeziju, kroz metaforu sazdano, svakodnevno mereći prošlo i sadašnje, pesme sažima u svu kosmičku pravdu i nepravdu, pesnički raspojasanim vodotokom, rekom Kovačicom, podno planine Ljubić. Sunce iznad gore. Vri i ključa pesnička krv, te prirodno iskazuje svoje osjećanja uvek u novom obliku i drugom vremenu kroz životnu stvarnost. Stihovi, slike, zavičajne, iskrajine, ljudi, reka. Zatim, eksplicitan sa izrivima refleksija, sa dna svoje duše, u ravnici, u panoniji, svome drugom toponimskom odredištu u kome pesnik bivstvuje i stihuje uz pesničku radost i lepotu života, promišljajući o merljivim
i nemerljivim silama vaseljene u kojima traje. Da bome na pesniku je da imenuje, da jasno označi ko je ko i šta je šta. Njegovo je da nadnese lice nad vatru u kojoj nečije srce goli simbolično ili stvarno i da vidi šta dim sadrži i ostaje li nešto od tog srca koje je simbolično ili stvarno izgorelo, rekao je Rajica Drgičević, što predstavlja izvod iz recenzije o knjizi poezije Svetozara Savkovića Šumske sestre, objavljene 2001. godine. Koristeći pesničke i prepesničke slike, koje su u svevrsnom ehu kroz pribrane, prikupljene pesme, sabrane, privedene svome jatu i podvedene na obličavanje izvesne moguće celine i kao takve će ih pesnik odbraniti pred najvećim časnim sudom sabrane svoje poezije i životne zbilje, jer vreme nas ne štedi. Neumitno nam ističe, postoji trojstvo sudova, od kojih pesniku treći sleduje iz priznate ispravnosti drugih dvaju sudova. Premisom, polazištem postupka, zaključivanja kroz pesnička sazveća i prihvatanja, postupke zaključivanja do sačinjenja konačnog zaključka. Da bi Svetozara Savkovića misaono pojasnili, treba pročitati sve njegove knjige koje su do sada izašle iz štamparija. Uči u njegov svet sazdan od skrivenosti, nagoveštaja, zapitanosti. Šest ciklusa pevanja u ovoj knjizi uz pesme raznorodno idejno i tematski, situaciona poezija, zgusnuta ironija, nemerljiv poletni ritam stihotvorenja. I pesnik kaže, slika društva današnjeg sveta, naslikana slika u slikarskom svetu, maglovitim stilom polujasno i poluistinito, poludovršeno i ništa savršeno, sumljivo i virtualno, odnosi među ljudima, magloviti i nejasni, iz pesme slika sveta u magli. Knjiga je potpomognuta i slikom na korici, koja nosi naslov Isticanje života, iz idejne, stvaralačke, mladalačke energije koja je izronila iz slikarske četkice za bojenje ili tikičice na štafelajem pesnikovog sina Dušana Savkovića, akademskog slikara, ovde prisutnog. Jedan aplauz za Dušana. Znači, knjiga izgleda ovako. Korice je uradio Dušan Savković. Možete namestiti. Treba otimati radost danima što beže. Vladimir Vladimirović Majakovski. Svakom je od nas dovoljno za sebe i svet i bit. I samo polako, tiho i tiše. Sve će doći i proći, jer ne može preko noći da se sve poništi i promeni. Knjige će živeti, a sve ostalo će se menjati i smenjivati, napisao je jednom prilikom Svetozar Savković meni. Pesnik nas navodi da stvara duhovne slike i da sanja sopstvene želje. Sanjajmo i mi sa njime. Nije sve pogubljeno i izgubljeno. Maštajmo. Zavet nam je reč pesnika koji se sa svojim savremenicima zajedno istrajava. Svetozar Savković, glasnik i vesnik istine, pesnik beskrajne ljubavi. Hvala vam. Hvala Mirjani na probranim rečima i iskrenoj recenziji. Sad ću ja da kažem što je moguće onako opuštenije, a posle ćemo se malo družiti. Ako bude neko imao neka pitanja ili neku svoju posebnu želju da nešto više dozna ili sazna iz ovog ili čuje, nije problem. Otkrivanje, preotkrivanje. Otkriće mašina, zaravnavamo zemlju, pregrćemo, prekopavamo, prevozimo, podkopavamo, otkrivamo ponovo svet. Preotkriveno ga ponovo zavijamo i prepravljamo uvodeći sveopšte savršenstvo. Nanosimo i nadnosimo višak nad manjkom, vadimo udolinu da je udubimo. Uzvišenja smanjujemo, prilagođavamo oku, opipavamo ukus, iritiramo nagon. Zabavljamo se sobom, otkrićem,
gradimo i prepravljamo nedograđeni svet po svojoj volji, a život pre i iza ostavljamo uokvirenim po sopstvenom neuhvatu, kakav je otkrićem zahvaćen, ko je savršeniji, iznad ili ispod, iza ili ispred. Samo smo tu gde jesmo. U odgovoru sadašnjeg ostatak je slutnja uz poduprt privid. Hvala. E sad ima jedan ciklus ovde, posvete, posvete, posvete. Jedna je pesma ovde i Raletu posvećena. Molim? Da je čujem. Da je čujem, ajde. Posveta, Raletu Nišoviću. Posveta ko prosveta, posveta. Sudar mača i oluje, vidljivog i nevidljivog, davno prošlog i budućeg, tišina. U sanku i snovima, najlepša poezija navire. Na stvarnosti obasuti dnevni razrat i golotinja. Kada će lepota spasiti svet, koji i gde počiva tajna jednačina nejedinstvenog mira. Jedinstvenog mira. Ti si u igri oblaka, ovidejski iskaz puta i cvasti, između Borgesa i ništa, dono Beketova tišina, u tajni koja se ćuti, vidiš led i zrake sunca zaradi svetlosti i puta nejasnoći ka nejasnome iskazu. Zašto se noću lepše i jasnije čuje poezija? Da li to zbog mira, tišine koja nestaje pod udarom sunca i osvajanja svetlošću ili usled tajanstvene tame koja nastaje posle svake smrti? A pesma bi da oživi, ozvuči, razbudi sva mrtvila sveta. To je 16. februara 2017. I sad, poslušanje, ima ovaj poslednji, nije poslednji, Zbilje i snovi. Ciklusa Zbilje i snovi. Šta bi tu kazao? Pomešane ptice. Purpurno. Purpurno. Purpurni zadah iz samrtnog ćoška. Rapsodija razvučenog laboratorija praznog, zgroženi i izgubljeni ljudi, smešane nejednačine pravde i podeljena mišljenja na klatnu, istaknuta da ih gledaju ljudi. Svezborno rasprhnulo se u odrednici nejasnog budućeg sveta. Ptice se prirodno još uvek razmnožavaju i lete ka staništu u velike gradove, a zorom odlaze u okolinu na svetlost i hranu. Tamo su crvi i zrnevlje od uvek bili. E sad ima jedan tu ciklus, pretposlednji, rodovski ciklus. To je posvećeno više, najviše, ponajviše Kosovo je posvećeno. Otimanje pramajke. Ne pevam, niti kazujem, ob srstvom carstvu ni pogibijama, od kralja Vukašina i cara Uroša, da bi stvorio bogatstvo groša, ono vekovno s otvorenim, sudarilo se snažno i sad zvoni i opominje posvuda na molitvu raspetom Hristu. Ne zalazim na zemlju gde su na kopljima podizali glave mojih predaka, tvrdnjama da je sveto prisvojeno, postala pravedna pravda, koristeći neslogu našu i račun, da pleća su naša postala nejaka, a vreme je ubrzana varka i ovog i onog dolazećeg čija je pramajka. Zlatna kosovska nit u mojoj duši se tanji, a to je istinska tajna
koja me uspravno hrani. Mudraci, povelja iz sveta, sve me to remeti i sve mi smeta, kad kuju presedam zamku za moju zemlju pramajku. Da vas mnogo ne, još ću dve kratke, relativno kratke pesme kazati. Umno. Koliko smo se umno uzdigli ljudi nad onim i ovim bezumnim vremenom saznajnim. Prži i peče generacije tvoje i moje i sve one silne u silnom bezumlju sveta. Tačka. Ti pevaj umno, jer si poeta. Ajde, ovo je malo nešto da je neki tračak ljubavi, barem u početku, o ljubavi zemnoj. Zapevajmo o ljubavi silno, usjećanje na prošlo i drago, a da ništa ne desi se loše onom sutra što bi moglo doći. Otpevajmo iz ljubavi silne naša leta i sve na vidiku, ko zvonjavom da i pesma budi, da se vidi na ljudskom liku. Gde je mamac u ljubavnoj čari, sladni nektar što prevrće stvari, šta nas nežne iz prikrajka vreba, kad je ljubav jedino što treba. Pred čulima i tananoj pređi, nemoć hvata i čovek je bleđi, dok mu ljubav ne ulije snagu, da se vine u budućnost dragu. Sve je tako, a ne mora biti. Svet u meni, a u svetu i ti. Svet svetova, rođenja i smrti, svet je takav, da li će takav biti. Hvala. Ja sam vas zamorio već, ja šta sam? Aman. Dobro. Dobro, dobro. Hristova događanja. Komunizam je preuzet od Hrista i najduže će trajati u Kini, jer nije hrišćanska zemlja. Zagovarali su tvrdnju mravi, dok su vukli, već iznemogli, pronašli jednu slamku. Skoro da bi tvrdnja ostala na svetlosti, da nije naišao pas za njim čovek, koji je zgazio i mrave i slamku. Iza je ostala mala mrlja u tamnoj nepravilnosti sa razdrobljenom slamkom kao kratko svedočenje događaja. Ima još jedna pesma tu koju je Zoran Mandić napisao, je prikaz i objavio, a ja sad ne mogu, apokaliptički odjek. Sad ti trebaš nju da nađeš, a pitanje je da li ćeš da ju nađeš. Još bih to rado kazao i ukoliko imate neke želje posebno. Sledno vreme. Moderno se zakuktava, zakuvava na sve strane. Moderno se zapetljava, zamršeno nosi dane. Zlokobno se nadigrava u ljudima iznad svega i u svemu razigranom svetom vlada ljudska stega. Propovedno sa ekrana na prošlo se okomilo, te se hara i nadgoni koda prošlo nije bilo. Za buduće sledne stvari stižu razne hipoteze, pa ispada da je život sam po sebi tu bez veze. I svi ljudi u bezličju više manje prazno viču, ekstremne se sile goje u odjeku tvoje, moje, moje, moje. Bravo.